Dobrodošli svima na ovaj video kanal. Ovaj video kanal Srce Isusovo čeka na vas darove i daruje vam nebeska ljubavna pisma koja su nam tada i sada poslata od Gospoda našeg Isusa Hrista i od presvete Bogorodice Marije, da se dobro pripremimo za nebesko venčanje njegovog jagnjeta. Bog, danas predstavljamo reč Božiju koju je Gospod naš Isus Hristos izgovorio kroz svetu Virginiju Rumunsku. Božja reč o velikoj nevolji. 1. Izvod iz reči Božije na ovu temu 1973-1975. Amin, amin, amin. Kažem vam, pokajte se, da je blizu Carstvo nebesko. Amin, amin, amin. Kažem vam, pokajte se, da je blizu bekstvo nepokajanih koji će pobeći u planine. Teško vama, nevernici, što ćete vapiti da izbegnete veliku pošast. Teško vama grešnicima. Pokajte se, jer plač i naricanje dolazi na vas. Teško vama koji ste čuli za naše reči i niste se pokajali. Teško vama koji ste sa mnom trpeli i zle grehe niste ostavili. Kažem ti, Izraelju, Kafarnaume, kažem ti, otkloni od sebe prljavštinu. S tobom sjedim za stolom, sjedim s tobom u sobi, a ti si, Izrael i Kapernaum, nečist. Dolazi vrijeme i dan kada više nećete moći da uđete u moju sobicu i sednete za moj sto. Odbacite gadosti i greh, jer prokletstvo dolazi na onoga ko čini greh, ono dolazi. Ako će 4 biti u kući i 2 će biti čista. 2 će se uzeti i blagosiljati, a 2 će se predati smrti. O hrišćane, udostoj se bar od sada do budućeg vremena. O hrišćanine, o čoveče koji sam stvorio, ova ruka te je izgradila, ne ovo telo, već ruka koju nisi video, i dala ti je život i dah njegovog daha. O čoveče, zašto si zao, jer ono što činiš zlo, svi ti sude i osuđuju te, a tamni anđeli će te uzeti i strpati u pakao, da će sve završiti. O narode moj, zemlja više neće roditi, od istoka do juga i od zapada do severa, i nećete imati šta da jedete. Čime ćeš se još hraniti? Ali onima koji budu sa mnom poslaću gavrane, kao Ilija, da ih hrane. Voda će presušiti. Nećete imati čime da vas napojite, a to se radi za nevolju i patnju grešnika, da se vrate. Ali oni se neće vratiti, nego će postati gori, i tada će doći uništenje. Od kuće. Ako neko ostane, ostaće 1 od 100. Ja govorim ovu reč. Deco moja, zbog greha koji je danas sa vama, raduje se Bog ako se više ne rađaju bebe, jer se samo pakao raduje ovim rođenjima, a Bog tuguje i plače. O ljubljeni narode, kojima vam je Bog dao svoj lik, dao vam je svoj glas. Čuvajte se greha, ne obogaćujte nečistog duha. Isus vam više ne dolazi da vas izvede, i u grehu u kome ste, u tome ćete i propasti. Ne dolaze više proroci, jer je vera propala. Sad znaš šta dolazi. Stiže klanje. Evo, moj hrišćanine, pogledaj šta je napolju, velika bludnica. Vidi šta je napolju, veliki pijanac. Napolju je smrt, to je nesreća. Obucite se i ne izlazite goli. Šta je napolju, svi zovu vatru, svi zovu potop. Blud izaziva potop, a blud vatru, jer vatra je ono što uzburkava telo. Teško vama, zli zakonodavci. Teško vama, zli zakonodavci. Teško vama, zli dželati. Teško vama, gostioničarima, koji ste napravili samo pijanice na ovoj zemlji. Teško tebi, hrišćane koji odlaziš od mene ne bojeći se nikoga. Zar se ne bojiš? Previše su te mazili. Neću više plakati, ali kamen će plakati. Neću više plakati, ali plakaće planine i drveće. Neću više plakati, ali ova zemlja koja stenje će plakati. Neću više vikati, ali će životinje govoriti. Neću više vikati, ali će propovedati znaci koji će se pojaviti u vazduhu. Neću više pokazivati put zlog čoveka, ali će ga pokazati kazna. To više neću biti ja na ovoj zemlji, ali to će biti čaše apokalipse. Narode moj, gde je pismo? Pastiri, gde je vaše stado? Gde su ti ovce? Gde su ti jaganjci? Gde je tvoje stado? Gde ti je Danilo? Nema više pisma,
nema više pisanja na papiru. Neće više biti boca i zakon pića. Na mestu krsta biće lepi ponos sa ravnim licem. Umesto crkvice biće moteli za spavanje, sa gostima porodica. Teško tebi, zemljo i more, što si prirastao telu da više nemaš gde da legneš, da klečiš i nemaš gde da legneš, i raspucaćeš se i propasti i umrijeti. Ugojio si se koliko zemlja, jer da je bilo vremena, još ćeš jesti i još ćeš se udebljati, ali ćeš puknuti. Jer takav ti je život, jedi, pij i veseli se. Dosta, da ćeš tugovati. Prestanite da pijete, prestanite da pušite, prestanite da bludujete, jer je to ono što je đavo hteo da uradi sa vama. Dođi izmučeni, dođi i tužni, dođi k meni. Tužni i gladni, dođi k meni. Branit ću te. Još sekundi čućeš kako će debeli stenjati i kako će pucati, a ti ćeš reći da je grom, ali nije grom. Zemlja stenje i puca. Hrišćani, priđite mi bliže, umite se, jer dolazi vreme da hodate svetom zemljom. Svi grešnici će izginuti. Uništenje dolazi, u tren oka smrt dolazi na sve. Samo oni koji se nisu klanjali bilo kakvom grehu će pobeći. Jerusalim, Kapernaum, Izrael, čućete trube i kada čujete, znajte, vaš poziv će biti. Nekima će biti velika nevolja, a dobri će zakoračiti na nebeske lestvice. Kraj je počeo. Ali niko ne želi da veruje. Govorim o ženskoj strani. Kako bi bilo dobro da ne nosiš svoje golo telo, ako želiš da te voli, ne svet, nego ja. Deco moja, približite mi se, jer vam govorim i krv moja teče. Žena ostavlja decu u kući i izlazi na praznu ulicu, a muškarci ostavljaju žene kod kuće sa decom i odlaze do gole žene. Kakav nered! Više se ne zna, to je tor za stoku. O, zašto ne osjetiš ovaj bol naš i tvoj? Sinovi, idite u krevet sa strahom, ali ja kažem bolje da pazite, jer ovo što je danas na zemlji, maše rukom na kugu. Stiže kazna za zle koji ne žele da budu verni, da mnogi od vas imaju braću i sestre koji će propasti. Urazumi se, jer nevera mnogo teče. Juče je bio veran, a danas nije, njegovi apetiti su ga uništili. Deco moja, razdvojite se, jer će se zapaliti kao gas, tako će se grešni čovek zapaliti od ognja. To je zemlja puna praznog mesa, i za ovo prazno telo Bog je želeo da ceo dah propadne. Belijeve. Bolje beži, hrišćanine, u pustinju, da te ne prevare, dok ne prođe ovo vreme nevolje. A ako znaš da te ne varaju, ne šalju te u pustinju, jer je ovde veća isplata. Priznajte svoje grehe i podelite tako da budete spremni, da ne znate kada će Bog uzeti vaš duh i da ćete otići. O hrišćane, ti si se zavetovao da ćeš 1/4 dati siromašnima. 1/4 crkvi, a ostatak sebi. Jesi li to uradio? O, gorko ćeš plakati da ideš Bogu, ali nećeš moći, jer je među nama rat. Probudi se, hrišćanine, jer ovakvog rata nije bilo od početka vremena, rata između Boga i zlog duha. Pitaćete se, zašto sam na strani zlog duha? Da sam radio sa Bogom. Pitaćete se, zašto sam u magli zlog duha? Služio sam Bogu. Zato rekoh, umnožite moje molitve i stvari, jer vam daju dobru moć. Vi glupa deco, dođite sebi, jer ja vam zapovedam kao što sam zapovedio Ninivi, uništenje dolazi svuda i niko neće pobeći osim Božjih izabranika. Hrišćani, neka ide od vas od hrišćanina do hrišćanina, da svako pripremi svoj duhovni život. Između neba i zemlje sprema se mesto za moj narod, jer je ovde na zemlji sve predodređeno za propast. Ti ne znaš. Ova zemlja će presušiti i sve biljke i izvori. Izgubite sve udove, izgubite se, sinovi, iako patite. Deco moja, učite jedni druge da poznaju znake kraja. I neka dete u naručju zna znake kraja, i nauči decu da poznaju dane posta, a komšije neka ne čuju kako deca plaču jer su gladna. Neka zna za sebe da je danas božanski dan i da svi moraju da žive duhovno. Sada se nisu radili posni dani, sada se ponedeljak nije radio, sreda se nije radilo sada.
Petak se nije radilo sada, ovo je kraj današnje poruke. Neka vas Bog blagoslovi i čuva blizu svoga srca. Amin.